Još ovaj put razgovaram sa tobom. Ne ocenjuj više šta je loše, a šta je dobro. Udako Boži jede iznutra kotrov. Ne verujem tebi jer plaćam zbog svakog dobrog. Uvek kasniš tek nakon greške, mrsiš konc. U stvari šta ti od mene stvarno hoćeš? Imam pitanja na gomili, stežu me poput omče. Ako ti mi ne odgovaraš ko hoće, zašto ne odgovaraš, čemu odlaganje? I da li ovo nazivaš spašavanje? Kako izgleda upozoravanje na buduće dešavanje? Gde si kad je sudbonosno upoznavanje? Stanjaš mi prsa oroza, odgovaraš od ponosa. Znaš dokle idem, gde sam bio zbog čistoće obraza. Koliko me košta izbor prijatelja, a? Najbolje znaš kome verovo bih sad. U ovom svetu ološaja gubim sebe, isto ko veru u tebe, al nikada u metke. Više i ne znam da li si dobro nameran ili zlotan. Imam ti još to šta reći, razgovor još nije gotov. Zašto mora idi lopov, to razjašnjavam sa tobom. Koje izbore sam imao i to muljanje sa drogom. Igraju mi se životom, gubim razum, to je dno. Srce postalo je hladno, telo imuno na bol. Ne zabivaj da praštam, praštao sam dovoljno. Ispaštao sam preko potrebno, ne potrebno. Od svakog sam bio prodan, nikog nisam prodao. Preživeo sam mnogo toga, na sve si me probao. Sve dok slušao sam tvoje savjete, odan ti bio. Verovao sam tvojoj volji, svako zlo sam osetio. Ljeto nisi osetio, ne spava se noćima. Više ne znam da li je stvarnost to što gledam očima. Produkt sistema i bede, znaš da rođen sam u borbi. Al na ovom svetu deca rastu na hlebu i vodi. Nije potreban ni hobi, niti radim to što volim. Ti bi trebao to znati, zašto me ti putem vodiš. Pola svog života nisam bio na slobodi. Detinstvo jedva i pamtim ko još takav život voli. Ja sam tvoj krug u delu, znaš da nisam ovo hteo. Razgovarat ćemo još jednom kad te budem sreo.